U Veljkovoj bašti Narodne biblioteke u Bačkoj Palanci sinoć je održana promocija knjige Rock'n'roll u kandžama interneta, čiji su autori poslanici rock kulture Predrag Jovanović i Branimir Lokner. Knjiga se bavi temom koja se razvojem savremenih tehnologija nametnula pred muzičare i muzičku industriju, a to je uticaj interneta na muzička kretanja, promocije muzičke rock kulture, marketinga i reklamiranje. Tema koju smo mi obrađivali u ovoj knjizi je jedna vrlo aktuelna tema, jer upravo vidimo da smo mi na nekom putu da se dešavaju veoma značajne promjene u smislu promocije mnogih autora u svim sferama kulture, subkulture, bilo kako to nazivali. Vidimo da internet sve više preuzima onaj primat koji je nekada imala televizija i pogotovo internet spram svih ostalih onih starih medija ima jednu posebnu i specifičnu težinu i kao što možemo da vidimo, sve na kraju se završava na internetu. Bend gostuje na televiziji, radi novinama i onda opet na neki način na svojim stranama prikaže da je tu bio. Znači, internet je sad preuzeo sav taj primat i mi smo pokušali da putem stavova aktera, sastava bendova i izvođača koji su bili u knjizi, naših stavova damo neke odgovore. Gde se svi mi nalazimo danas u ovoj situaciji, u ovoj sredini i koliko zapravo internet utiče na popularizaciju kulture i subkulture. Rock'n'roll u kandžama interneta je sastavljen od 50 intervjua koji su delo Peđe Jovanovića, a koji su izvorno rađeni za potrebe emisije Druga strana računara, te isto toliko uvodnika koji su delo Branimira Loknera. Priča je kako mi rock'n'roll da podignemo putem interneta. Jednostavno, ljudi moraju da shvate, recimo, ajde da uzmemo jedan običan Facebook, neobičan, taman posla. Oni kažu, sad smo napravili event i sad ćemo mi to da pustimo ljudima, pa će oni doći na svirku. Neće doći. Neće doći prosti razlog. Znači, ako ti pustiš preko svog naloga ili svog profila event, tebi će se javiti prijatelj. Još nešto moraš da dodaš, da imaš još neke društvene mreže, da imaš sajt, da sve to uvežeš i da to pustiš onim ljudima koji nisu čuli za tebe. Kada oni čuju za tebe, ti tek onda možeš faktički da povećaš tu slušalačku publiku koja tebe prati. Promociju ove knjige i zbirke pesama Seljobriti autora Branislava Bašića Pekara neizostavno mora da prati i dobra svirka. Za to su se pobrinuli pravi predstavnici palanačke rock scene, Santos Brothers Band. Rock'n'roll u kandžama interneta 2 izaći će u oktobru mesecu, a svoje mesto u njoj našli su i Santosi, za koje autori knjige imaju samo reči hvale. Njihov kvalitet je nestvaran. Znači, to morate da verujete da je njihov kvalitet veliki. Oni su dali sve što mogu, oni sviraju gde god mogu. Da bi sljedeći korak, sem toga što ćemo mi iza njih stati i napraviti veliku medijsku prezentaciju, znači grad mora da stane iza toga. Jer oni su jedni ovde, najveći su ovde. To je fakat sigurno da je postojalo još bendova, ta, i ne samo ovde. Ali ja govorim, neće da stane iza njih Irig, nego će da stane Bačka Palanka. Jer je Bačka Palanka ono što je matično, ono što je njihov. Ono u što oni veruju. Onda to treba da im vrati poverenje. Ne samo tu. Kultura, umetnost, nauka. To su tri stvari koje su ključne. I ako te ključne stvari postavimo na svoje mesto, bićemo sigurno kulturniji i pametniji. Rock'n'roll nije mrtav, poručuju autori uz napomenu da knjiga u stvari predstavlja koegzistenciju rock'n'rolla i interneta. Prihvatanje novog i sve prisutnijeg načina prezentacije i promovisanja svojih radova preko online medija postaje neminovnost.